Ćao dragi moji, Magic Makeri, moji dragi svi, ovo je video bukvalno za sve ljude na svetu, zato što svi mi se bukvalno nekada i na dnevnom nivou suočavamo sa tim mini izazovima i nekim mini koracima koje uporno zaobilazimo ili preskačemo. Da pojasnimo čemu se radi. Znači, ne idem sad u ekstreme, ne pričamo nekim ogromnim, velikim, životno važnim situacijama i životnim odlukama, mada ja lično bih se složila s tim da može da se preslika cijela ova priča čak i na tako velike stvari, jer opet veliko je pitanje šta je za nekog velika odluka, šta je za nekog mala odluka, to sve zavisi od vaših ličnih prioriteta i vašeg ličnog sistema vrednosti. No to je već druga stvar. Vi pratite naravno po svom nahođenju cijelu priču. Koliko puta niste izašli na neki ispit jednostavno i učili ste, možda niste dobro naučili ili ste verovali da niste dobro naučili i jednostavno niste izašli na ispit. Koliko puta niste otišli u školu zato što treba da se odgovara, da se ima kontrol i tako dalje. Koliko puta niste otišli na neko druženje ili na neki događaj zato što se tamo nalaze osobe koje vi ne želite da vidite, ne želite da se suočite s njima, ne želite da razgovarate s njima, previše vam je to bolno ili naporno ili teško i tako dalje. Hello! Ovo nije odgovor na vaše probleme, ovo je moja mala smetnja, današnja. Koliko puta ste nešto želeli nekom reći, gorite od želje, nekom momku, devojci, prijatelju, nekom nešto reći i ipak odćutite. Kad dođete u situaciju da možete da se suočite s tom osobom, odćutite. Bolje ne. Koliko puta ste hteli da zauzmete neki stav svoj na poslu, u radnom odnosu prema kolegama, prema šefu, da kažete ja zaslužujem više, ja zaslužujem bolje i tako dalje i nešto vas zakoči. Ono što najčešće koči od tog jednog koraka napred je čist strah. On može naravno doći u raznim nekim varijantama, upakovan onako na razne načine, sa mašnicama raznih boja, pa ga ne prepoznate kao čist strah, nego bude neka nelagoda, neki otpor, neko čak i gađenje, kao neću da idem, ne znam, u grad ili na to i to mesto, jer tamo će biti pera i paja i mrzim ih i fuj, ne mogu da ih gledam. A sve je zapravo to onako upakovani strah, jer iz nekog razloga ne želite da se suočite s njima i tako dalje. Ima nešto u vama što se boji tog događaja, tog susreta i tako dalje. Tako da mnoge stvari ste u životu propustili, preskočili, zaobišli, zato što se javila neka kočnica, neki strah. Nekada je to možda zapravo dalo jako dobar rezultat i ispalo dobro po vas nekom igrom slučaja, ali najčešće ostaje ipak ona praznina, jer vi ste nešto želeli možda da uradite, a preskočili ste samo zato što se javlja strah. Znači sigurno biste više voljeli da ste ispit položili danas, nego da ste ga preskočili i ipak odložili za naredni mesec, naredni ispitni rok, narednu godinu i tako dalje. Naravno da bi vam bilo lepše i lakše da ste odmah danas završili taj posao, tako. Ali u tom momentu kada donosite odluku da li na kraju da izađem sad na ovaj ispit ili ne, nešto vas zakoči i kažete ipak ne. I dolazite do tog odlaganja, odlažete stvari ili bežite od njih. Zaobilazite prosto neke susrete, neke razgovore, neko suočavanje, neke aktivnosti i tako dalje. I tu najčešće, kao što sam rekla, je ta kočnica u osnovi je strah, ali kao emocija koju bi trebali da prepoznate, može da bude ta neka nelagoda, neki otpor ili čist, ili lepo prepoznate strah, onako mala doza blage panike i tako dalje. I sada sve te emocije koje vi dobijete i koje vas zakoče da odete taj jedan korak dalje, iako ste svesni da bi to trebali da uradite, da je to dobro za vas, da bi vama bilo lakše da se to raščisti, da se reši, da to više ne stoji kao neka prepreka na putu ili neka obaveza koja vam visi nad glavom. Vi ste svesni toga, ali to odlažete ili preskačete zbog te kočnice koja uporno vas ne da vam prosto da idete napred. Ta emocija koja se javlja, opet javlja se zašto? Nije samo tako, sad vi kao ustanete ujutro, treba da imate ispit, ali osjećam strah.
osjećam strah pa neću da izađem. Mislim, nije tako. Sve te emocije koje mi imamo praćene su u stvari raznim filmovima u glavi. Znači, vama zapravo krenu da se odmotavaju filmovi kako vi padate ispit, blamirate se tamo, lupate gluposti, dobijate 6 ili lošu već ocenu, ne želite lošu ocenu, ili već vidite profesora kako se dere na vas, kako on svašta govori, kako ne znam, ispadate smešni, glupi, kako roditelji vas nešto posle toga već akaju u vezi toga i tako imate prosto neke filmove i vama je lakše da vi sad tu situaciju preskočite skroz, kažete sledeći put, ne mogu ja sad da se opterećujem, nego da izađete na ispit i odradite. Još češće varijante kada prosto treba s nekim da se suočite u nekoj priči, da li ljubavnoj, prijateljskoj, odnosi na poslu, naročito šef i tako dalje, nekoga koga smatrate nekim autoritetom, pa onda prosto vam već nadilaze te misli, šta će od vama reći, kako će se ponašati, možete da napravite situaciju samo još gorom, što bi se u ona stara dobra vremena reklo ne talasaj, nemoj sad ti tu da se praviš pametan, da izražavaš svoje mišljenje i da nešto tražiš, bolje ćuti i tako dalje i nekako se jako često u mnogim životnim situacijama svede upravo na to, bolje ćuti. Ja sad ne kažem da vi treba da se svađate s nekim, to nikako. Izražavanje mišljenja uvek podržavam, ali na pravi način, s pravom emocijom, pravim tonom i kad zaista verujete u to i kada zaista imate argumente za to. No to je opet druga tema. Ono što sada ja hoću da vam kažem jeste jedno jako interesantno, magično pitanje koje treba da postavite sami sebi svaki put kada ste u ovako nekoj situaciji koja sam sada nabrojala prethodno. Dakle, kada naiđete na tu kočnicu, kada vas nešto zakoči od tog jednog koraka napred, i u pozadini toga su neki razni filmovi u glavi i emocija nekog straha, otpora, nelagode i tako dalje. Pitanje je magično, kao što sam rekla, zato što prosto će vam biti, mislim onako, neko će reći pa da, kao to super i odmah skontati celu priču, nekom će to zvučati jako banalno, jako bezvezno i nećete videti uopšte kako to može da radi, ali radi. Zato što kada dođete u situaciju da ste naišli na kočnicu, na zid, na blokadu, na prepreku, to se vaš um poigrava sa vama. Vaš um igra igrice i pravi vam tu, mrsi vam konce, dižete zidove, izmišlja neke filmove u vašoj glavi i proizvodi vam tu emociju straha, a ovako postavljanjem ovog pitanja, jednog konkretnog pitanja i onda odgovaranje samim sebi na to pitanje, vi se igrate sa vašim umom. Tada vi preuzimate potpunu kontrolu nad celom pričom i onda vi potpuno svesno razmišljate o toj situaciji. I tada gubi moć prosto i diže ruke i kaže dobro, ajde ti sad rukovodi. I odmah se smiruju sve emocije, odmah padaju blokade. Ne kažem da će ovako nestati sad kao nema ih, ali mnogo manji otpor ćete imati, mnogo manji strah zato što će se stvari konačno racionalizovati, bit će vam neke stvari jasnije i onda odmah čim vam je nešto jasnije, čim vam je nešto poznatije, odmah strah nestaje i gubi se, jer strah se najčešće javlja zbog nepoznatog u koje idete, zbog nekih nepoznatih situacija, a vi samo projektujete neke moguće ishode u glavi. Pitanje glasi šta je najgore što može da mi se desi? Dakle, šta je najgore što može da vam se desi? Želite da kažete nešto nekoj osobi? Da li su to neke predivne emocije, neku ljubav koju želite da pokažete ili je to neka zamerka, nešto što vam jako smeta i nešto vas jako boli, neko ophođenje druge osobe ka vama ili nešto što ona radi ili govori, ali se sve nešto suzdržavate. Zašto? Šta je najgore što može da se desi? Ali konkretno i zaista pustite mašti na volju, najgori mogući scenario, svaki najgori mogući događaj i šta još on može od događaja da povuče kasnije za sobom. I onda ćete najčešće doći do toga da nećete umreti, nećete ostati na ulici sami, gladni, nevoljeni, neće vas niko kamenovati, javno osuditi, razapeti i tako dalje. Dakle, kada zaista promislite šta je najgore što može da se desi i kada dođete do najgoreg scenarije, onda se zapitate da li zaista nema izlaza iz ovoga, da li je zaista ovo sad nerešiv problem, da li je ovo sad zaista veliki nerešiv problem
najčešće ćete doći do odgovora da nije. Da najgore stvari koje mogu da se dese zapravo nisu uopšte tako spektakularno velike, strašne i jezive i da ukoliko i dođe do njih nisu nerešive. I onda opet na kraju kažite sebi da li biste voleli da je to najveći problem koji imate u životu. Ako je odgovor da, onda nema razloga više toga da se plašite. Znači, da li biste voleli da je to najveći vaš problem u životu? Dakle, vi sad recimo jako se nervirate, ne znate da li izađete na ispit ili ne, to je sve vas koči i imate paniku i blokadu i strah i odlučite da ne odete na ispit iz tog razloga. Ali ako prethodno se pitate šta je najgore što može da se desi, onda pustite mašti na volju da napravite 1001 loš scenariju, dođete do najgoreg i onda se pitate da li je zaista to situacija iz koje dalje nema izlaza, znači ne mogu nikad više u životu to da popravim. I tu ćete doći vjerojatno do odgovora da nije tako, da sve može da se popravi i da iz svega postoji izlaz. I onda kada vidite da ipak postoji izlaz, onda se na kraju pitajte da li bih volela da su mi ovakvi problemi kao što ih sad imam, znači kao taj izlazak na ispit i taj strah koji imate zbog toga i tu nelagodu, da li biste volili da je to najgore što može u životu da vam se desi. Znači da vam neko sada zagarantuje da ništa gore od toga vam se neće desiti u životu, to je da je to najgori strah i najgora vrsta nekog straha ili panike ili nelagode s kojom ćete se suočiti u životu. Znači nema nikakvih velikih životnih drama, to je najgore što može da vam se desi. To je najveći problem koji možete da imate. Ako je odgovor da, onda zapravo to uopšte nije veliki problem, onda zapravo sami sebi potvrđujete da je to nešto što itekako imate snage, moći i mogućnosti da prevaziđete, rešite i vidjet ćete kada postavljate ta pitanja sebi i kada kroz ta 3 konkretna pitanja proanalizirate celu situaciju, koliko će strah ovako kao balončićima onim pup od sapunice da nestaje, da se topi i koliko će vam biti lakše na kraju tog razgovora sa samim sobom. Kao što sam rekla, bez obzira da li treba da razgovarate sa šefom, direktorom, sa nekim kolegom s posla, ljubavnim partnerom, simpatijom, da li birate da ne odete u školu zato što ima neki kontrol ili ne znam nija šta, prosto sami sigurno znate da je odlaganje obaveza, preskakanje nekih obaveza i tako dalje najgora stvar koju sebi radite na svetu, u životu, da ih samo posle nagomilavate i da niste rešili onaj odvratni osjećaj što vam visi vam nad glavom, nešto i dalje visi, nije nestalo, samo ste ga od danas odložili za sutra, za narednu nedelju i tako dalje, dakle čisto izbegavanje, to je najgore što možete da radite sebi. I ako želite da ne budete više u tim situacijama, kad naiđete na misao svoju da nešto želite opet da preskočite ili da odložite ili da zaobiđete, pitajte se šta je najgore što može da mi se desi? Da li taj najgori scenario zaista jeste bezizlazna situacija i da li ako se on desi, a najverovatnije neće, 99% da neće, da li onda zaista nikako ni na koji način ne mogu da rešim taj problem? Ovo je drugo smetalo. Ja kao mađioničar, bi glave, samo različite mačke, ako različite boje, ću ovako da vam dižem ovde sa strane. Dakle, izvinjavam se. Znači, šta je najgore što može da mi se desi? Ako dođe do tog najgoreg scenarija, da li apsolutno nema izlaza iz njega, zaista, onda ćete vidjeti da verovatno ima i čak će vam padati na pamet ideje na koji način da rešite u slučaju da dođe do tog najgoreg scenarija. I treće, da li bih voleo da mi do kraja života ovo bude najveći životni problem poput ovog. I tu ćete najčešće odgovoriti sebi sa da, zamislite da ne morate u životu da brinete o ničem većem i strašnijem nego od tog, trenutnog problema i pitanja. Garant biste potpisali odmah. Tako da, to su 3 magična pitanja, da se vi malo poigrate sa vašim umom i da kočnice popuste do neverovatnih mera i da napravite taj korak napred i da uradite to nešto što vam visi nad glavom, što se kaže, dugo vremena i što vam samo stvara dodatnu napetost, dodatnu nelagodu, dodatne strahove i tako dalje. Eto, probajte, ja bih voljela da neko proba pa da mi javi kako to radi. Kod vas, kod mene radi perfektno. Ćao, ćao!